Tako da se, ti siđaš Janjušu, a ne ja Kačavenda. Kačavenda je vođa ove nedelje, postavio je Samir, koji eto kaže, shvatio je da Donio nije bio reality, nakon zagrlja, sve mu je jasno, čekate, volite. Uzet ćete se, on je shvatio tvoje reči, nećemo biti, za ovde ne mogu da garantujem, dok smo ovde ne. Ti si mu glavna tema i dalje, ali tvoj zagrlja je sve rekao na kraju. To ćemo pričati i u pretresu koji je počeo, više, valjda ste shvatili, ponedeljkom sad pretres poče, pa izbor potrčka kad bude, šta god da bude, bit će. Ajde čujemo s kim će se poigrati. Ko će biti ove nedelje tvoji potržci i koga ćeš sve? Nacija je podeljena na tri para. Kladionice rade u fulu. Veoma morate da uključite mozak. Šta je sada jako aktuelno? Možda opet? A šta nije? Koga ćeš podići sve od kompletnih parova? Ajde ovako, Mijonu Stanislava, naravno. Stanislav, gde nam je Stanislav opšte? Jao, ti tu sediš sad. Nisam te ni video, Stanislav, dobroveče. Sad znaš. Budeš posle pričao. Meni se jako sviđa to, budem, budeš, da znaš, to je kao ruski, ja budu, ti budeš, on budjet. Budemo vidjeli. Pisala mi jedna žena iz Zagreba, kaže, ne znam što dozvoljavate, kaže, da Stanislava zezaju. Tebe niko to ne zezna, to je simpatično jako. Ja, budemo, budemo, pa ja sam svima govorio napolju, budemo se vidjeli. Stanislav i Mijona, bivši ljubavni par. Da. Alo Kurt. Dalje. Idemo dalje, Ivan Marinković, Miljana. Ivan i Miljana imaju sina Željka. Joj. Lutki su maminu. Pa čekam Ivane da ga upoznaš. Zolanita. Je liči na mene? Da. Isti ja. Zolanita. Zolanita. U Crnom su večeras. Tako mi je duša. Zolo, dobro, ne moraš jesti dok... Jao, samo dođu vam. Ajde, dobro, ajde, dobro, to. Biram nešto. Čovjek mi donio slatkiše, neke sa žitarcama, Bog te. Pa dobro, on je čovjek... Bira ovo slatko, vero se ovo. Kakav bi bio tek da ima seks? Janju Šaneli. Janju Šaneli! Mi smo već prijeli. Janju Šaneli, noge lagane, tvoja simpatija te prozvala. Da se opere. Šta je ovo svi u crno večeras, vidi ove tri? Svi vole crno. Tri dame u crno. U ludačkoj. Dobro, Zola nije ni mogao da bira šta imao jedan. Da, e pa sad ovako, šta znam kratko, da kažem za svaki par. Sve najbolje. Da. Aneli i Anjuš nismo ništa videli spektakularno. Ni helikopter. Jeste, ni dronove, ni ništa, ali nikad se ne zna, jel te, još malo je ostalo do kraja. Anita Zola, vidim, bilo je neko navođenje, pa je Anita navela Zolu, pa mi se to onako nametnulo kao tema za razmišljanje. Miljana i Ivan ratuju stalno. Oni će tako do 13-ke. Pa verovatno. Neće nikada više, on je započatio sada. Ako Ivan ne završava karijeru, kao što je rekao, verovatno onda da. I što se Mijone i Stanislava tiče, videli smo da naravno je tema aktualna, da se situacija menja, da polako počinjemo svi da razmišljamo drugačije. Međutim, iz svih tih izolacija, ja mislim, nekako niko nije blesav, znaš, pa i ko bi kao... Kao da odem tamo, pa nešto će napraviti. Jeste, kao nešto će se desiti. Mislim da za stolom se sve više otkriva, razotkriva. Maja je rekla određene stvari vezano za odnos s njenim Stanislavom, ono što mi nismo... Znači, jedva čekamo i razgovor čeka sa Majom i Stanislavom. E, tako da u principu mislim da... Niko od ovih parova vrlo su inteligentni, nisu možda interesantni da budu u izolaciji, da bismo mi saznali nešto što nećemo saznati u ovom trenutku. Iako nacija čeka, opet mislim, Mijonu i Stanislava. Ima tri para, nije samo. Više smo čuli, čini mi se. Ja sam rekao tri para. Za stolom, kroz pitanja voditelja, kroz debate. Gledalaca, pardon, jeste. Tako da... Što se mene tiče, ja ću u izolaciju poslati Anđela i Maju. Anđela i Maju? Da.
Anđelo, Majo, ajde vi ostali, možete da sedete. Sedi, Aneli, šta zagrada, nije tvoj Anđela. Gledamo Anitinu reakciju. Ona kao da je Anita, ona kao zinula ovog Anđela. Zato što mi Čopra govori nemoguće. Prvo da čujemo Kačavendu, zašto i zašto njih dvoje? Pa videla sam da se danima vodi nekakva rasprava između Anite i Anđela i to je direktno vezano za Maju. Smatram da Anđelo je od ulaska, kada je rečeno je ovde u studiju navodio tri najinteresantnije devojke, naveo je prvo Maju Marinković, nije istina, drugu Bešić. Žanu, nije istina. I nije treću Žanu, Aneli. Aneli? Ne. Ovako je bilo rečeno, ako se... Danka i Maja. Nisam ni Danku u studiju. Ali Aneli je već bila zauzeta, tako da je on prokomentarizao. Rekao je, ne bi se nikad mešao u tu vezu, jer je ona sa čovekom koga znam iz viđenja. E, to je to. Mislim, ne znam sad za to iz viđenja. I smatram da može da bude vrlo interesantan odnos. Drugo, ono što je meni vrlo zanimljivo, Anita kaže da ima puno poverenja u svog partnera. Videli smo da to i nije baš tako. A da vidimo i šta će ukućani da kažu što se njih dvoje tiče. U petak misliš? Jeste. To je da upišem kosu u petak, kad se vratim iz grada da vratim. Znači, Anđelo i Maja. Anđelo i Maja su po trsci ove nedelje. Ljudi moji, šta kažete vi, hvala Kačavenda? No. Evo, Majo, ti si dama. Pa, ja sam iskreno iznenađena. Mislim, ja svi znaju da imam lepo mišljenje o Anđelu. On je u vezi sa Anitom zaista... Dobro, iz početka se malo nešto mešala, sećaš se, bila... Dobro, vidi, jeste početak bio takav, ne mogu ja da kažem da nije, ali vidi od tada, od kad su njih dvoje ozvaniče, od kad su ušli u vezu, zaista ne postoji nikakav vid, osim drugarskog odnosa između nas. Ja nemam problem sa izolacijom, naravno da ću ići ispoštovati. Ja imam sa njim zaista korektan, normalan drugarski odnos i to je to između nas, ne postoji ništa. Ja sam do skoro bila u vezi, o kojoj ćemo verovatno kasnije pričati, tako da on je dečko u vezi sa svojom devojkom i ne znam šta bih više rekao. Anđelo? Pa nema šta. Ništa, što misliš, zašto ovakav potez? Pa zbog toga što su bile ovde vezano za Maju, to Anita i ja, što je bila polemika ovih dana, uopšte nema nikakvih ni povoda, ni naznake da je tu bilo čega, da je do bilo čega mogla dođe ili bilo šta. Ti se ponašao zaštitnički kao svaki muškarac što bi trebao. Normalno, sad. Normalno, ja smatram ne, to, da... Ne priča se o tome. Ja smatram da bi svako trebalo da uradi tako da postupi, tako da ništa. Milan ovim neće dobiti, možda će dobiti zanimljivo samo subotu i... Petak misliš? Petak. A subota nominacije, da, ja zaboravio. Ne, u subotu, subotu nominacije. Tako da, eto, svakako imaće nešto zanimljivo iz toga da komentarišu ovdje ljudi nas, tako da što se tiče izolacije od ponedjeljka do subote, tu neće dobiti ništa. Imamo korektan odnos, onoliko koliko imate ima... Imate osnovnu komunikaciju, tako, kao Aneli i Stanislav. Koliko imamo zajedno Anita i ja sa Majom, toliko i ona sa nama, tako da ništa tu, ni više ni manje, ali dobro, ništa. Da, Anđelo je upravo, što se mene tiče, ja smatram da jeste interesantno, a interesantan će mi biti i razvoj događaja. On jeste zaštitio Maju i smatram da jeste uradio pravu stvar, ali Anitine reakcije na Maju su od prvog trenutka katastrofalne, iako se oni prave da je sve Bogu ugodno. E sad, pošto se bliži kraj, šta ja imam da očekujem kao i cijela nacija Stanislava i Mijonu, koji će tamo da ćute i da ovaj drve jeste... Vidjet ću mi raznorazne reakcije. Čekaj, Aneli, ne zaklapaš. Uveliko počele. A Maja i Stanislav apsolutno već imaju raspored. Jeste. Zola i Miljana, o tome sam razmišljala. Oni su vrlo interesantni. Uvek gledaocima tu priče nema. Ali smatram da i njih dvoje će svakako to sve povesti bez obzira na izolaciju. Ne treba njima izolacija da bi oni ulazili u dobar ili u turbulentan odnos. Ja sam uvezi starija, nisu upućena. I redao sam seksi jutro. Svinjavam. Tako da, nadam se da sam ubala jedan od tri para. Dobro. To je to. Hvala. Anita, evo, ljubomorisala si prethodnih nekoliko... Sačekaj, Majo. Ljubomorisala si na Maju...